Anđela Anđelić kao Duran Duran zvuči. 25 godina Valjevo. Mama, brat, drugar? Drugar. Koliko si puta bio na ovoj sceni? 3 puta. Teško, a? A brate, nije bilo je teško, ali bilo je lepo. A Anđela prvi put? Prvi put. Čim se bavi ona? Anđela je završila turizam, ali da? Ovaj posao radi iz ljubavi. Mhm. Dobrodošla. Voli pesmu, voli muziku. Samo da ne bude kao što je glas i prva pesma. Dobrodošla Tugo. Dobrodošla Tugo, da neće. Zato je druga, zato je druga bomba. Sad kad sam jedan od bivši, znam da nije ti stalo. Glasom od šepeta tišim, sam sebi kažem budalo. Znam da treba u nebi, a ja još mislim o tebi. U meni nada rodi se i umre svaki dan. Neću da te krivim, al ovo moram ti reći. Još uvek zbog tebe živim, s tugom nadam se sreći. I prije nego se snađem, ona se kraj mene nađe. Da me na tebe podsjeti, a ja joj kažem dobrodošla u moj dom. Tugo mirišeš na usne njene. Hajde reci drugu svom kojih ljubi mesto mene. Dobrodošla u moj dom, tugo mirišeš na usne njene. Hajde reci drugu svom kojih ljubi mesto mene. E, da vidimo sada, glasova za sada nema. Za sada glasova nema. Slavica Ćuktera, još druga pesma. Petra, jesi dao neke savete? Jesam, da budeš što misle opuštenija i to je to. Je ti to pomogao kad si ti peva? Ona zna da peva i ona ima show biznis. Aha. U malom prstu. Samo da tako ušte da ispolji. Kažu da sam mrak, kao filmska diva, ego marijaka. Ja sam ekskluziva, glavna premija. Operam sa nogu, to je hemija. Ne znam, dečko moj, da li si moj broj. Dobro, ona, osjeti tu scenu, samo da nekako prodre do živija. Da. To je bitno. Možda sam i nacis, možda nosim netpis. Da sam savršena žena, ego mi proradi i sve ja uladim. Za svako muško ja sam tabu tema. I vrela i hladna, i sita a i gladna, i dobra i loša, ma i realna sam. Da svako mi je mesto i sve na svome mesto. Takva se ne rađa. Ja sam ekskluziva, kažu da sam mrak, kao filmska diva, ego manijaka. Ja sam ekskluziva, glavna premija. Oparam sa nogu, to je hemija. Ne znam, dečko moj, da li si moj broj. Ne znam, dečko moj, da li si moj broj. Da vidimo, Ana Bekuta, sto kraja do samog kraja da podrži ovu devojku. Vidim da je Mili ostao pri tom. I Ana je dodala glas i to su ta dva glasa. A, evo, Saša, obratite pažnju na ime i prezime. Anđela Anđelić. Mile, Mili, Bibi. Ne sluša, nije tu, ne prati me. Anđela Anđelić, 25 godina, vidim da se nešto dešava. Dolazi nam iz Valjeva, dobrodošli. Dobro večer svima. Anđela, jedno pitanje, se baviš ti ovim poslom? Da. Pevaš li tako? Da. Čuje se. Po svuda. Uglavnom u Aranđelovcu. Taj kraj. Taj kraj, da. Ajmo dalje, ljudi. Ona je došla online i... Devojka ima sve i zna da se ponaša i vidi se da je scena nije strana. Međutim, Anđela, pevanje nije bilo dobro. Mislim, evo, kao dali smo panik pa smo vratili, pevaj do kraja, jer nije to tolika dibidus katastrofa.
ali nema intonacije, nema lelujaš. Ali ceca da ne da glas, nema prosto odraza, sam šokiran, ali dobro, ajde. Ona prva pesma, ništa nisam razumela, ono strofu, refren. Sve belo. Ok, poštujem. Koja je to prva pesma, taj, šta je to SMS? Pa inače, original verzija je SMS, Dobrodošla tugo, ali možda prošle godine mislim da je Peđa Blizanac uradio cover za ovu pesmu, ali njegov je malo više onako narodnjački fazon. Ja sam probala nešto svoje. Moram da ti kažem priča, da je tvoj najveći neprijatelj u ovom poslu manirizam koji je katastrofa. Nema glas. Rad na lošem, na lošem ozvučenju koje klubovi imaju gde ti nastupaš, definitivno ti uništavaju glas i pomeraju ti definitivno ono što se zove sluh. Moraš da se resetuješ, da se vratiš na fabrička podešavanja, ti si za stage rođena, ali. Dobro, ništa, šta da radimo? Tako je, kako je, Anđela, pozdravljamo te, to je to. Da, jedno novo pravilo. Pa uvedi, bre, nek ide život. Uvedi, novo pravilo. Samo to za ovu emisiju. Evo novo za pravilo. Za Bosanca. Novo pravilo. Sljedeći pet kandidata idu kod Bosanca. Može? Ako može, se usvoja. Pa ja evo, mi ćemo svi usvojiti. Ja se borim da uzmeš zaradu nekoga, Milija, ti tako. Izvoli, evo, Sanja. Ja pokušam, evo, osim da vas prekinem i da uvedemo prekini, novo... Sanja, prekinite. Onda evo, ulazi nov kandidat. Jeste spremni? Jeste. Spremni. Da. Čekaj, prespremni.